Dobro jutro svima, gledajte Šarenicu. Nadam se da ste lepo spavali. Ova temperatura koja je pala za nekih 10 stepeni širom Srbije dozvolila nam da lepo spavamo. Napolje je prijatno, za razliku kod nas ovde u studiju da ima između 780 i 1200 stepeni. Međutim, u redni Šarenice bit će danas svega za vas. Dobra hrana, dobra priča, dobro piće, sjajna muzika, a zatim i maline i metle. Pa vidjet ćete sve nama. Peto karavansko leto traje i u našem studiju. Pozdravljamo vas sa Košutnjaka. Vi znate da je uvek naš jedini plan da vam razveselimo svaki vikend. Tako će da bude i ovoga puta počinju Beogradski dani porodice. Slavimo slogu, ljubav, zajednicu, porodicu. Družimo se sa Kalinom Kovačević, Lenom Bogdanović. Pričamo o Belefu, poeziji i pozorištu. Ali na početku i o karnevalu. Da kažem da smo svratili u ovom našem karavanu samo do Beograda, do studija 9 u Košutnjaku, da natankujemo gorivo, pa krećemo sledeće nedelje Vrdnik. Nadamo se, biće lepo vreme. Ceo juli putujemo. Na početku i za dobro jutro, naši dragi prijatelji iz Obrenovca, da zaigramo svi zajedno uz Kut Tenti Igre iz Pirota. Boja u studiju Šarenice ovog jutra. Tako je, Šarenim je studio ko što ima ova emisija. Draga moja, veći deo ove naše emisije uvek je Anine moje pitalice, a Anine enciklopedija. Bolja, lepša i pametnija polovina u ovom našem studiju uvek zna odgovore. Opet si spremio kviz. Da, padala kiša. Padala kiša. Nažalost, napravila poplave, međutim, drugom interesuje kako ta kiša utiče na reke i na pecaroša, da ne kaže malas. Profesore Šarenac, visoki vodostaj na rekama u Srbiji, visok Dunav, alasi kažu idealno za soma ovih dana. Znao sam da ima za vreme. Zemunska čarolija Milana Stokanovića. Je li bilo danas ulova? Vi ste jutros bili u ribarenju. Ovo je moj kum Rajko, evo.
izašli smo na vodu od jutra. Evo, pogledajte kako ima lepe, znači, deverike, krupne, dostolobici. Sve, znači, to je... Oba. Možemo da izvadimo, da vidite, pogledajte. Opa, znači, to su baš one krupne deverike, što bi rekli, one lopatare, matore deverike, vidite, to su po 2-3 kg komad deverike. Najlepši je taj osjećaj kada dođete na reku, pogotovo u svitanju. I kada osjetite kako ta voda odnosi svu onu negativnu energiju, sve ono što vas je opterećivalo, gušilo svih prethodnih dana, jednostavno odlazi niz vodu. Ja nisam mogao da zamislim taj osjećaj koji su mi stari zemunski i ribari i ribolovci objašnjavali dok nisam to sam počeo da osjećam. Nekada je Zemun bio mesto brojnih alasa. Na obali reke su se u desetinama skupljali i lovili ribu. Pevane su pesme o ribarima, Dunavu i Zemunu. Danas je alasa značajno manje. Oni koji i dalje idu u ribare, ljubav nose iz porodice. Vaš otac se bavio ribarstvom, yes. Je li tako? Kažu danas mnogo je manje ribara nego što je bilo ranije. Pa znate šta, ovo je velika ljubav prema reci. Mislim, ja sam ribar od kako znam za sebe. Znači, mi smo svi to naučili da poštujemo prirodu. Mlađ, sve se vraća nazad u vodu. A krupnija riba, naravno, zadržava se. S kim vi ribarite? Pa ja, ono, sad zadnje godine slabije, ali većinom se išao sa mojim kumom Đoletom, Ferengom, su klavu šlepa. On me dosta naučio, pa Čika Mića Paša, pokojni, me isto učio. A za vaše kuma postoji ta priča koju ste nam ispričali pre nego što smo krenuli da se... Da. Kako njega zovu? Feranga ga zovu, zato što posle njega kad vam pusti rinu, nije na posle riba pred njega. Tokom vremena menjali su se ribari, alati, ali i problemi s kojima se oni susreću. Nama ribarima se mnogo nametnulo veliki poreza, plaćanja. Znači, nije to samo porez, to je veliki rad na vodi, manje ribe, naravno, ti moraš da radiš od mraka do mraka da bi hranio porodicu. Nijedan ribar sad, znači, nije ribar samo da živi od ribe. Ono što se promenilo, to je brojnost ljudi koji izlaze na vodu. A sama ta brojnost donela je sa sobom i promene u navikama, promene u odnosu prema prirodi i vodi. Mi koji smo dugo tu, naučili smo od tih starih ljudi, starih ribara i alasa, kako se prema prirodi treba odnositi. Ne uzimati previše, vraćati jedan deo toga što i što ulovimo, vraćati prirodi, da bi i mi i oni koji dolaze iza nas imali šta da ulove na vodi. Da li je zima ili leto, jutro, veče ili možda dan, ribari će ribariti, a pecaroši pecati. Imao sam tu čast kad mi ribar peva prijatelj tatin jednu tako pesmu, tamburašku, pa to je nešto predivno kad čuješ tako nešto, pa nema. Ili na špicu lida kad sediš leti i onako tišina, čuješ se iz rijeke gore, kod Venecije, čuješ ko se odante dolaze tamburaši, zvukovi, ono, tišina, mir, ono, to nema lepšeg. Ono. Ja kažem, okej, okay, mora je mora, ali moje more je Dunav, znači ne bi ga menjao ni zašto. Ribari, ribare, pecaroši pecaju, a mi pozdravljamo Prijepolje i okolinu i divna prijepoljska sela u kojima se ovih dana mnogo radi, kaže Njegoš Stojadinović. Dobar dan i dobrodošli. Bolje vas našao. Je se bere malina, šta se radi ovih dana, Njegoš? Kod nas uvek ima posla. Evo, pre par dana počeli smo da beremo malinu. Ovo je od juče brat, znači ovde sorta Vilamet maline. Inače, naš kraj je bogat malinom. Imamo, recimo, moje selo Skokuće, odakle ja i dolazim, ima preko milion struka maline. Znači, to su i ostala druga sela. Većina stanovništva ovde, recimo, živi od maline, bavi se malinarstvom. S tim što ove godine stiče maline, na osnovu prošle godine smo imali, recimo, 500-510 dinara, čak i do 550 cenu. Međutim, ove godine imamo problem, stiče cene, cena je 200 dinara. Znači, kad saberemo, oduzmemo, to su neki troškovi koji uložimo u tu cenu, a mimo toga moramo platimo radnike. Znači, radnike ako platimo, recimo ja plaćam radnike neke 4000 dinara i plus hranu, znači što izlazi oko 5000 dinara. I onda, znači, moramo 25 kila maline da na ovoj akutnoj ceni damo da bi pokrili samo te troškove, mimo svojih troškova. Ali opet nadamo se da će cena maline ipak dođe, kažem ti,
i do 300 dinara da bi nešto mi seljaci, proizvođači zaradili. Ja ovom prilikom pozdravljam Lavnjaču za koju dajemo većinu malinu Jugotrade. Znači, uglavnom, sezona je krenula pre par dana, bere se malina. Lepe su maline, to je najvažnije. Da, ovo je sorta Vilamet maline, ima par drugih sorti. Uglavnom, berba je... Jer kiša nije pravila probleme? Pa imali smo probleme, naravno, sa kišom, ali evo par dana prestala je kiša pred berbu. Nemamo trule maline, malina je znači kvalitetna. Uglavnom, dobro je, dobro je. Šta još radite osim maline? Vidim još i neke. Šta je ovo? Pa da, ja imam inače plantaže. Ovo su, recimo, kao što možete vidjeti, paprika babura. Znači, ona nije ljuta. Kupus, plantaža kupusa i somborke. To radim na nekih 3 hektra, 2,5 kupusa. Šta je ono dole u teglici, izvinjam se? U teglici imamo šipurak. Šipurak i kleku. Što se tiče šipurka i kleke, ja to... Znači, imam ljude koji beru i koji za mene rade. Recimo, šipurak je prošlogodišnja cena bila 100-120 dinara, a kleka izlazla do 700 dinara. Ako niste znali, ovdje ćete čuti sve cene za... Ovo nam je kao jedna tezga na pijaci. Pa da, naravno, ja... Ali to je leti. Međutim, zimi, vi ste u šumi i nabavljate u stvari materijal za ovu umetnost kojom se bavite, odnosno zanat. Kao što možete vidjeti, ovdje su drvene vile i brezove metle. Znači, ovo što se tiče drvenih vila i brezovih metli, znači tu nemam uloga. To je ulog nula. A zarada, recimo, drvene vile koštaju 1000 dinara, a cena brezove metle je 400 dinara. Znači, odete u šumu, osjećajete, napravite, nikakav problem nije. Što se tiče drvenih vila i brezovih metala, to je moj deda pravio, otac pravi, znači i mi pomažemo. Pa nije tako lako, mora da se zna da se napravi. Koje je drvo najbolje za vile? Što se tiče vila, tu koristimo brezovo drvo, jasikovo drvo i ivovo drvo. Ovo je ovdje recimo ivovo drvo. Moj posao je recimo da odem u šumu, da osjećam drvo koje mora biti znači krivo. I ovo se drvo znači rastruguje i to je u sredini zove se čaporak i to se znači stavi, zakuca se ekser s tim što mora par dana da se te vile osuše. Do sada smo napravili preko 350 vila, znači od aprila mjeseca do današnjeg dana po 1000 dinara, to je 350.000. Znači, uloga što se tiče malo, znači da se ugladi, da se ošmigla malo ko struje. Njegoše, jel ovo traje zauvek? Pa naravno traje, jer ovaj posao slabo ko radi, a ima zaradi. Znači, na ovom poslu, znači, može da se zaradi, nema uloga dok ja, kad radim, recimo, malinu, kupus, papriku, ostalo se mora da se uloži novac i dosta su cijene skočile, znači kako... Biće bolje da se nadamo. Pa nadamo se, hvala Bogu. I pozdrav za Prijepolje i okolinu, sve da ih pozdravite. Pozdrav za Prijepolje i sve moje Prijepoljce i one, znači, koji kod mene kupuju robu, okolina, Varoš i Priboja, Užica, čak iz Nemačke. Evo vam jedna divna pesma. Miloš Radović i naš narodni orkestar pod upravom Vlade Panovića. Pesmu mi sviraju o tebi
pevaju. Želim te iskreno, nije slučajno. Pesmu mi sviraju, o tebi pevaju. Želim te iskreno, nije slučajno. Kako da ti kažem, volim te. Kako da ti kažem, želim te. Kako da ti kažem, hej, ljubavi moja. Kako da ti kažem, volim te. Kako da ti kažem, želim te. Kako da ti kažem, hej, ljubavi moja. Želim te iskreno, nije slučajno. O ženo voljena, lepoto moga sna. Želim te iskreno, nije slučajno. Kako da ti kažem, volim te. Kako da ti kažem, želim te. Kako da ti kažem, hej, ljubavi moja. Kako da ti kažem, volim te. Kako da ti kažem, želim te. Kako da ti kažem, hej, ljubavi moja. Kako da ti kažem? Da. Pa nešto... Pa reci kako se zvala pesma, kako da ti kažem? Volim te. Tačno. E sad moram da budem ozbiljni u sljedećoj najavi, kao da sam u informativnom programu. Košarkaši Partizana osvojili su ABA ligu i tako stigli do svoje sedme titule. Crvena zvezda ima 6 osvojenih trofeja u regionalnom takmičenju. Partizan je triumfovao u finalnoj seriji sa 3-2 i tako došao posle 10 godina do zvanja najboljeg u ABA ligi. Bio sam ozbiljan da ne kažu vidi ovaj Zvezda ili Partizan. Prije dve emisije imali smo priču o Partizanu, o fudbalskom klubu, njihovom humanitarnom radu. Sad imamo priču o Crvenoj zvezdi i to je nekih 5-6 minuta za one sve koji vole Crvenu zvezdu. Zvezdi i o Saši. I o Snežani Vukosavljević. Dobar dan. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, dobrodošli. Tako je, i o Saši, i o Snežani, i o... Jel možemo, Saša, da kažemo čistoj ljubavi koja je napisala jednu knjigu koja ima nekih 5 kilograma i više? Pa, bukvalno, ta knjiga teška 5 kilograma, ali je njena vrednost u svakom rezultatu Crvene zvezde od 45. do 6. decembra 2021. godine. Znači, tu su upisane sve utakmice i malih i velikih, protiv malih i velikih klubova. Znači, protiv Barcelone, Reala, znači, gde god je Zvezda igrala, ali i kad su igrali prijateljske utakmice u Ripnju, Pribislavecu, na Braču, u Mrčevcima i šta ja znam. Tako da je to, znači, jedan omaž Crvene zvezdi. Ovakva knjiga, inače, ne postoji u nijednom klubu u svetu za ovo vreme. Hoćete da je pokažete, slobodno držite to ispred sebe. I da ja onda pita Snežanu, Snežana, kakva je uloga bila sad vaša u svemu ovome? Ja sam asistirala, pomagala koliko sam mogla, da. Tako da, kad je nešto iz ljubavi, nije teško nijako je za suprotni klub. U skupljenju rezultata niste asistirali ili jeste? Pomalo. Pomalo. Podrška. Ne puno, da. Ne puno, on je to više radio, ja sam odlazak biblioteka, malo više tako, pošto nije mogao da dobije knjige. A za koga vi navijate? Ja navijam za Partizan. Za Partizan? Tako je. I radili ste na knjizi za Crvenu zvezdu? Dokaz da može zajedno. Znači, dokaz da večiti rivali mogu zajedno. Dajte meni knjigu, da vam olakšam. A recite mi zašto se zove 6000 plus, da to objasnim. U knjizi je popisano 6170 utakmica od 4. marta 1945. do 6. decembra 2021. godine. I vi to su volonterski entuzijazam? Sve volonterski. Snežana uloga je bila velika u smislu da imao sam problem u biblioteci. Znači, on je išla da bih dobio... Ovo istraživanje ne bi bilo završeno do jedno 4-5 godina da Snežana nije bila tu da mi uzima knjige na njeno ime u Narodnoj biblioteci. Snežana je istraživala arhivu i bogatu istoriju. Možemo da kažemo da je i Partizan deo ove knjige.
Da. A i onda kada počnete sada navijači Zvezde i Partizana da se prepucavaju, mi imamo ovoliko titula, mi imamo ovoliko titula, vi sad kažete da mi imamo knjigu. Znate kako, ja bih voleo da se pojavi knjiga o Partizanu. Dobro. U ovom obliku što sam ja napisao o Zvezdi. Dobro. Znači, sticam okolnosti zbog informacija, zbog novina, zbog svega. Ovaka knjiga je dostupna da se napiše samo o Zvezdi, o Partizanu na ovim prostorima i o Hajduku, o Dinamu kad se gleda region. Da. Znači, da imamo sve podatke. Znači, ne može drugačije da se uradi, tako da ja, ako neko bude voljen da napiše knjigu o Partizanu, ja ću mu pomoći. Ja ću mu pomoći. Vi ćete pomoći Snežani koja će napisati knjigu o Partizanu. Ona nema vremena za to, zato što ja sam rekao uvek da bi se napisala ovakva knjiga, postoje tri uslova. Dobra volja, to imaju svi. Dobro. Radno vreme. Znači, ja sam radio turnusu sve ovo vreme, 30 godina kao vatrogasac, tako da svi imaju vremena da se posvetim tome i mesto boravka. Ako niste u Beogradu ili Novom Sadu, ne možete pišiti ovakvu knjigu. Koliko igrača, samo izvini, koliko igrača za sve ove godine je nosilo Zvezdin dres? Evo ovako, reći vam, znači, utakmica 6072, konkretno tačno, igrača 1481, s tim što je 74 igrača bilo kao gosti u Zvezdi. Znači, u Zvezdi su igrali kao gosti na nekim prijateljskim utakmicama i Jasovi i Partizana. Bobek, Vladica Kovačević, Marko Valok, još neki, znači iz Hajduka, neki igrač iz Vojvodine. Znači, konkretno 1481 igrač je igrao u dresu Crvene Zvezde gde je nosio grb. Bravo. Koliko je vremena trebalo? Smo pomenuli koliko je vremena trebalo da napišete? Jesu, tu sam napisao. Znači, ja sam mislio da će trebati godinu dana. Trebalo je 2,5 godine, tačno, svakodnevno, od 6 do 10 sati rada. I ovdje su svi rezultati, sastavi... Bukvalno svi. Od 40 i koje? Šta ste mi rekli? 45. 4. mart, prva utakmica, do 21. Do 21. Znači, sve? Bukvalno svaki rezultat. Tako da... Bez sponzora, bez donacija, čiste ljudi, kako smo bez počeli. Ja sam, znači, slao neke mailove, znači, bukvalno niko nije sponzorisao ovu knjigu. Sve sam sam finansirao. Tako zapravo, da... bez Snežane ne bi bilo... Pa Snežana je sponsor u nekom drugom smislu, tako da... Bravo, bravo, Snežana. Hvala vam mnogo što ste, hvala što ste došli kod nas danas. Hvala. A i on je uvek dragi gost i volimo kako svira gitaru. Da, Vuk je često bio kod nas u emisiji. Nedavno je učestvovao na Gitar Art festivalu, tako jeste. I ponovo se družimo. Vuk Vukajlović, jedno Kalađi skoro za sve vas. Thank you.
Stvarno, bravo Vuče. Uvek volimo dobar zvuk u Šarenici. Hvala. Jedna profesorka nam je stigla. Jeste. Ali nije sama. Sa svojim studentkinjama. Vuče nije sama. Nije, ima dva povećanja. Profesorka, dobar dan. Naša draga drugarica Kalina Kovačević. Uvek se radujemo kad se družimo. Dobro jutro. A ja te molim da ti sada preuzmeš ulogu mene i Slobodana Šarenca i da najaviš svoje divne studentkinje. Da. U roze haljini. Željana, ajde. Jeste. Moja divna studentkinja je Željana. I Ljubica. I Ljubica. Devojke, dobro jutro. Dobro jutro, devojke. Mislim, ako i treba prezime, ali Željana Nedeljković i Ljubica Ikić. Mislim, može i tako. Recite mi, devojke, kakva je profesorka? Sjajna. Odlična. Dobro, sad nemoj. Sad se radite. Pa ne lažem. Neće mnogo ljudi da čuje, tek neki milion samo. Pa eto, dovoljne su nagrade. Nagrade su pokazale kakva je profesorka. Da. Daje nam dovoljno slobode, ali njena je zadnja. Daje dovoljno slobode. Da. Je li to bitno kod vas? Naravno, pa umetnost je jednaka slobodi, tako da da. Jako je važno, s obzirom na to da kada smo radili monologe, Kalina nam je dala potpunu slobodu da sami režiramo kako bismo želeli da izgleda hor koji će podržavati naše monologe. Tako da sa te strane to je bilo vrlo velika čast da mi sami režiramo, to je ne da režiramo, nego da damo predloga, naravno da Kalina kasnije. A koliko je to dobra varijanta kad tako neko mlad dobije tu slobodu? Da li ste sigurni baš u sebe ili ipak treba neki feedback? Pa, potrebna nam je podrška i sa Kalinine strane i sa profesorkine. Ima nas 13 na klasi, svi smo različiti. Kalina nas je ujedinila i pomogla i energetski nas je dopunila. I eto, stvarno smo zahvalni. Gde se sad to dešava, recimo? Gde je sve to? Povod našeg dolaska ovde kod vas jeste da su moji dragi studenti osvojili 6 internacionalnih nagrada na Kestenburg festivalu. Jeste Banja Luka. Jeste Banja Luci. U pitanju je međunarodni festival gde su učestvovale akademije iz Amerike, iz Indije, Italije, Francuske i tako dalje. I da je žiri bio međunarodni žiri koji je dodeljivao te nagrade. Pored toga oni su osvojili nagradu Grand Prix festivala gde je bio stručan na žiri. Tako da, eto, puno mi je srce da mladi ljudi, u pitanju je predstava koju je moj autorski rad i režija, potpisujem ja. Međutim, predstava se zove Bekstvo ka sebi u klasi profesorke Ljiljane Blagojević. Tako je, dobro. Kakva ekipa! Ja ste nazvao profesorkom, ali eto iz... Pa ne, pa jeste, ja se bavim ovim poslom već 15 godina. Da se kažemo ipak koja je glavna profesorka. Da, glavna profesorka. Jeste, slažem se. Ali mi je jako drago da, eto, ovi divni mladi ljudi koji će jednog dana biti prepoznatljivi ovde kod nas sa svojim imenima kao veliki umetnici su ipak predstavili našu zemlju i našu kulturu i u Americi, i u Italiji i tako dalje i čulo se za nas i što da ne podelimo sa vama ovako velika priznanja. Baš tako je. Jel na ponos? Jel ti puno srce kad ih čuješ da ovako govore? Jel se setiš nekih svojih fakultetskih dana, tvojih profesora, šta su govorile, se tu sve izmeri? Pa meni je puno srce što imamo ovako mlade ljude koji su elokventni, obrazovani, a imaju i svoj stav. A da ne pričamo o tome da su talentovani jer ne bi bili tu gde su sada sa svim ovim nagradama. Ono što je meni drago jeste da sam dobila nagradu za pedagogiju, što mi je stvarno vetar u leđa i podrška nekako meni privatno da znam da radim pravu stvar. S obzirom da sam žena na ovim prostorima i da nemam puno godina, iako se već 15 godina bavim profesurom, ali ovo sve je meni nekako dodatni motiv da se razvijam i u tom pravcu i da ove mlade ljude jednog dana gledamo i na velikim... Baš tako, da im aplaudiramo dugo, dugo. Divna i burna sezona i lepa u Narodnom. I za tebe i pričali smo, družili smo se toliko puta u Šarenici. Po čemu ćeš je pamtiti? Pa ajde da je pamtimo po ovim poslednjim lepim stvarima koje su se dešavale, zato što smo mi pored ovog festivala gostovali i na festivalu u Bratislavi gde smo prošli selekciju i ono što je važno da kažemo jeste da je u pitanju antika koja je veoma zahtevna, jako teška i nije toliko aktuelna
kod publike. Međutim, oni su to predstavili i radili na jedan potpuno onako zanimljiv način. I ono što sam htjela da kažem, pored ovih nagrada, po čemu ću pamtiti jeste i po nekim novim projektima koji nas očekuju i družit ćemo se od... Ima serija, tako je. Ima serija dosta. Da, sad od jeseni se družim u Beležnici 2. Nastavljamo, da. Da, tu je i Vreme smrti, nastavak od Vremena zla. Isto smo imali priliku da gledamo kod vas. Tako da neki novi lepi projekti, ali eto, družimo se na jesen. Na jesen, bude malo pa hladnije. Da složimo. Koje što gledaš? Imam potrebe malo da ti... Imam samo za kraj pitanje, devike. Ko mi je omiljeni glumac? Ko glumica, pažda? Sharon Stone, važi. Kalina Kovačević, znam ja, neću da kažu. Hvala, devojke, čestitke, srećno. Hvala puno. Dalje i da se družimo, naravno, i sa vama. Hvala, Kalina. Hvala najveće. A one prave magiju, i to ljubavnu magiju, i to kroz baletske korake. Gracija, balet za vas. Devojke, hvala. Ostanite tu na sceni sa nama. Najslađe ste danas. Hvala vam što ste ovako rano jutro sustali i došli kod nas. Zato što... Tako je. Bravo. Zato što su sinoć imali izvan... Dobio još jedan se pokloni publici. Zato što su sinoć imali izvanredan nastup u Centru za kulturu Vlada Divljanja. Tako? Bilo dobro? Da. Da, probudile su se i došli jutro sušenici. Ajmo još jedan poklon publici. Tako, hvala. Jeste najlepše danas u studiju. Da. Dobro. A divne i ove dame iza nas, iz Leskovca stigle, najavljujemo Leskovački karneval koji uskoro počinje. Pričamo o Belefu, pozorištu, poeziji, stiže nam Lena Bogdanović, a počinju i Beogradski dani porodice. Uključivat ćemo naše kolege iz centra Beograda, ali pre svega toga reklam. Dobrodošli natrag. Pratite i dalje Šarenicu Radio Televizije Srbije. Nastavljamo muzikom i to za sve Jelene ovog sveta, je li tako? Ansambl Narakord. Uživat ćete sigurno. Yeah.
Divno. Hvala, momci. Slušamo još do kraja Renesansa. Tako je, i pričat ćemo na kraju. I pre nego što krenemo sa sledećom najavom, da još jednom potvrdim da ova emisija se bori i uvek održava to da se govori lokalnim dijalektom i lokalnim akcentom. Ne stavljamo to kao na stvar za sprdnju, već jednostavno to moraju da čuvaju ljudi dakle dolaze. Tako da smo sa gospođom u Prolom Banji, koja je iz Leskovca. Pitali smo dakle, ona kaže iz Leskovac. Rekao, šta ima Leskovac? Kaže, ima Roštilj. Međutim, ima i karneval. I karneval, i ajvari, i crkva od Džaklija, i Miroljub Radivojević ispred Federacije karnevalskih gradova sa ovom divnom kapom koja zapravo na najlepši mogući način najavljuje upravo karneval. Ili karneval, možda. I samo da kažem, jesmo u pravu za dijalekt i akcenat. Da to treba da se čuva. Naravno, i mi se ponosimo tim dijalektom. Hvala na tome. Da ne bude, kažem, da izvrgavam to ruglu, nego jednostavno kažem karneval ili karneval. Pa dobro, reći ćemo ovog puta karneval, mada može u Leskovcu i karneval. Tako je. Sve boje sveta stižu u Leskovac, početkom jula. Upravo tako, od 5. do 8. jula će biti održan taj 17. karneval Leskovac, to je savremeni karneval, jer mi imamo jako dugu tradiciju između dva svetska rata. Leskovac je bio takođe organizator karnevala kao jedan od retkih gradova u tadašnjoj Kraljevini Jugoslaviji i mi se time ponosimo. Leskovac je u to vreme bio jako bogat grad, imao puno industrijalaca, jako bogatu industriju i ti bogataši su imali svoje zabave, ali je karneval priređivan upravo da bi se sirotinja zabavljala na račun onih bogatijih. Pamte se, hroničari su zabeležili da se tih dana u Leskovcu iskupljalo na hiljade maskiranih Leskovčana, da su prolazili kroz sve gradske ulice i eto, to se posle vremenom izgubilo, ali smo mi uspeli nekako to pomalo stidljivo da obnovimo negde 2006. godine prvobitno kao prateći program još jedne značajne leskovačke manifestacije i značajnije u ovom trenutku i od karnevala Leskovačke roštiljade. Ali smo već posle 3 godine kada smo postali članovi FEKA, a to je ona Federacija evropskih karnevalskih gradova, krenuli stazom uspeha i mislim da do današnjih dana smo taj renome redovno podizali na viši i viši nivo. Šta se dešava tih dana u Leskovcu? Dolaze li gosti? Sjajni kostimi novim devojkama ovde kod nas u studiju. Hvala na tome što ste došli. I teški hvala devojkama što nam ukrasavaju. Zaista, studiju nije lako u ovim haljinama. Šta se dešava tih dana? Će biti gosti? Pre svega zbog kostima, reći ću vam da smo mi, u stvari, Karneval Leskovac, prepoznatljivi po vrlo raskošnim kostimima. Dobijamo iz godine u godinu izuzetna priznanja upravo za kostime. Sam Karneval je zbog toga visoko rangiran, pa je dokaz toga bila i pre mesec dana održana 43. konvencija Federacije evropskih karnevalskih gradova upravo u Leskovcu, gde je bilo 100 delegata iz čitavog sveta. Dokaz našeg renomea i to što imamo malte ne od osnivanja nacionalne organizacije, imamo predsjednika te organizacije. U ovom trenutku je to gradonačelnik Leskovca, dr. Goran Cvetanović. A ono što će se dešavati, pa kroz 4 te karnevalske večeri, bit će jako puno direktnih karnevalskih priredbi. Mi smo po tome prepoznatljivi ne samo u Srbiji, nego i na Balkanu, jer smo rekorderi po broju direktnih karnevalskih priredbi. Divno. Karneval za kućne ljubimce, maskembal, za svakako nešto. Naravno. Krećemo karnevalom face i body paintinga, izborom princeza karnevala, male i velike princeze karnevala. Princeze karnevala su redovni učesnici sa našom karnevalskom grupom, znači putuju na karnevale. Zatim nam sledi veliki dečji maskembal. Pa su tu karnevali mažoretkinja, karneval trećeg doba, jedini u svetu organizamo je taj karneval trećeg doba. Onda Deči karnevalska povorka, festival i karneval oldtimera, festival uličnih zabavljača, festival vatre, tu smo isto retki na ovim prostorima ko to radi. I naravno sve, kulminacija svega je subota, 8. juli, kad nam se organizuje ta međunarodna karnevalska povorka i tu bude između 35 do 40 karnevalskih grupa i od toga je više od polovina iz inostranstva. Ubiće mi iz režija. Moram da vas pitam kratko, 5 sekundi. Kapa koju nosite, je li ima neke činove? Simboliku znamo. Ima simboliku, ima i činove. Ja sam nekada bio predsednik Federacije evropskih karnevalskih gradova za Srbiju. To je generalno. Možemo tako da kažem. Sada je to naš gradonačelnik. Hvala vam, Miroljube. Pozdrav za ceo Leskovac i vidimo se na karnevalu. Vidite večeras u Belu crkvu, onda se svi zajedno družimo u Leskovcu. Aleksandra Padrov nam je stigla.
Aleksandra. Ide Lola iz Inđije, pa do Kosmaja. Tako je, od Inđije do Kosmaja, ali ići ćemo i mi sa Lolom, sudeći po tome kako izgleda Vilino korito i šta o njemu kaže legenda. Katarina Prokić i Zvezdan Milevski sa nama donose i duh i dah Kosmaja, prirode, veličanstvenog pogleda. Dobrodošli u Šarenicu. Hvala. Hvala. Šta je Vilino korito? Šta kaže predanje? Kaća, hajmo od toga. Evo ovako. Vilino korito, ime našeg restorana, potiče upravo od legende kraja u kome se sam restoran nalazi. Naime, u neposrednoj blizini našeg objekta nalazi se takozvano Vilino korito, koje je poznato po raznim predanjima. I karakteristično, eto, jeste to da je prosto to nešto što smo hteli da povežemo. Kosmajske vile sa nekim tradicionalnim pristupom gastronomiji. I upravo legenda kaže kako je to korito predstavljalo mesto na kome su se kupale vile. Tako da kosmajske vile viđene su kako se kupaju na virovima Nemenjikućanskih i Koraćičkih jazova. Zatim one su se umivale na izvoru Orlovac u Ameriću. Pile su vodu na česmih hajdučica kod manastira Tresije. I ljudi su davali veliku, da kažem, počast to mesto sve do negde drugog svetskog rata, tako da se na to mesto moglo naći često sveže ubrano cveće, korpice sa voćem, zato mogli se naći novčići, onda ne znam, na primjer kockice šećera. I eto, takođe još karakteristično za to mesto jeste to što voda koja izvire tu, kaže se da ona ima čudnovatu moć. Pa divna priča. Znate šta kaže druga legenda? Ima još legenda. Ima. Druga legenda kaže da svako ko je video vilu tu u koritu je ogladneo. Da, ali ne vilu o kojima smo... Ne vile, nego vilu. Ne vile, nego vile. I onda je odišao do vas. Do nas. U restoran, da, nakon. To je nekada je potvrđena. Da, mi sad koristimo to cveće i uzimamo, da, baš to što nam je vila ostavila. Sad ćemo da kažemo da je tako. Tako bi povezali, eto, i prosto tu legendu oživeli. I prošlost i sadašnjost. Zvezdane, a onda stignemo kod vas i... Nacionalna kuhinja. Negujemo tradiciju, održavamo lokalnog karaktera dobavljače, trudimo se da što više i više sa tih prostora dopremo do njih i da to obezbedimo našem restoranu. Reci mi samo sekund, Kosma je u pitanju, znači na oko sat vremena od Beograda, tako kažem, vožnjom. Stižemo lagano do Kosma i da možemo da uživamo kod vas. Da, sam centar Kosmaja. Jel se slažeš ti sa draga moja i Katarine, nadam se nas dvojica priđe u moj trpezi, to je bilo izuzetno muškarci pričaju o hrani. Mi ćemo kao vile da vas čuvamo ovdje pozadnje. Šta se nalazi kod vas? Šta je ovo samo delić? Kuvari su nam pripremili ovako, da, neki deo iz naše ponude, prebranac, sač, domaći hleb, lepinjice. Postoji dva načina priprema ovog prasićeg i jagnjišćeg mesa. Dobro. Jedan je iz purune, drugi je takozvani ražanj i onda je to ta nacionala. Projice od dezerata imamo isto domaći program. Je li ova jedna tulumba za dvoje ili za jednog koji baš i nije normalan? Da, jedna za dve. Tulumbe su domaće. Kao i naši hleb. Ja sad te pitam, draga moja vila, šta bideš sa ove? Da podelimo tulumbu. Šta bideš sa ove trpeze? Evo, ja ću biti stvarno dobra vila, daću ti pola tulumbe. Ja bi sve ovo probao. Reci mi, ovo je sad deo asortimana, ali uglavnom se bazirate na tradicionalno ishrane. Na tradicionalno, da. Kuhinja nacionalna sa ovim... Sve prirodnim sastojcima. Jesu lokalni proizvođači, Zvezdane, ali sarađujete sa njima? Sir, kajmak, mleko, znate od koga dobavljate, znate šta... Dobavljamo, da, od lokalnih farmi, uzimamo i mesa i mlečne proizvode. Bravo. Je li ovo domaće kiselo mleko u ovoj zemljanoj posudici? Jeste, to isto, domaće kiselo mleko koje služimo uz sarmice. Prelepo. To se trudimo negom od tradiciju, praveći domaći kolači, lepinjice. Divno, od imena do ukusa i mirisa celog kraja. Ali gledam ove snimke, ima i novih stvari. Sad sjajno izgleda. Jeste, trudimo se da zadovoljimo svačiji ukus, pa eto. Nadamo se da će svi koji nas posete biti zadovoljni. Uz pogled na Bukulju i Venčac. Naravno, da, pogled sa terase se pruža po čitavoj Šumadiji. Hvala vam puno, pozdravite ceo tim Vilinog korita. Vidimo se u koritu, ali dobro je to da se vidi pogled... Ne mora da mi padneš, molim. Ne, pa malo scenografija. Pogled po celoj Šumadiji, to je dobro. Tako je. Znaš? Kragujevački đak. Tako je. Naš najdivniji Kragujevčanin Miloš Radović.
Dobro nam došao. Bolje vas našao. Uvijek sad mi je drago da svijem. Sad možeš igraš playmakera u basket 3 na 3. Mogu ti reći, dobro se osjećam ovdje. Miloše, evo, srećemo se u Beogradu. Naš letnji karavan traje, verujem i tvoji. Umetnici ne odmaraju. Nikako. Ovih dana baš je bio gust raspored i evo konačno da se vidimo. I dugo mi nije bilo, baš je dosta se nastupalo. Ali evo, već sad 1. jula krećem sa kulturnim letom u Obrenovcu, pa 24. u Beranama, 5. augusta na letnjoj pozornici u Jagodini. Dosta još ima gradova u pregovorima. Smo tako da punom parom se radi i širimo dobru energiju i dobru pesmu. Sad sam pričao o Vilinom koritu. Jesi bio nekada na Kosmaju? Nisam bio, ali planiram. Posle ove priče. Tako je, tako je. I posle ovako divnog šlagora, Talašate mi kantare, to mi se nekako ovako uklapa sa pogledom i sa divnim propukom. Tako je, vidi se Kragujevac. Kako ne, vidi se cijela Šumadija. Hoćemo da pevamo, Miloše. Mnogo ti hvala što si danas sa nama. Narodni orkestar, naravno pod upravom Vlade Panovića. Kafana je puna sveta, svako se za pesmu sprema. Ako želim da si sa mnom, ali tebe sa mnom nema. Aj, kafana je puna sveta, svako se za pesmu sprema. Tako želim da si sa mnom, ali tebe sa mnom nema. Prazna čaša na mom stolu, iz te čaše ti si pila. Ako je sreća ispijena, ne bude čaša razbijena. Prazna čaša na mom stolu, iz te čaše ti si pila. Ako je sreća ispijena, ne bude čaša razbijena. Čaši vino drema, muzika mi pesmu svira, a ja patim što te nema. Aj, moje oči tebe traže, dok u čaši vino drema, muzika mi pesmu svira, a ja patim što te nema. Prazna čaša na mom stolu, iz te čaše ti si pila. Ako je sreća ispijena, ne bude čaša razbijena. Prazna čaša na mom stolu, iz te čaše ti si pila. Ako je sreća ispijena, ne bude čaša razbijena.
Kakva zabava u studiju Šarenice. Bravo, Miloš Miloše! Miloš Radović, dame i gospodo u Šarenici. Dokaz da momci dva metra i nešto mogu da pevaju i da su lepo stilizovani uvek. Bravo i za narodni orkestar. Tek sam sad dostigao radnu temperaturu. Dobro jutro ponovo. Kome želimo sada dobar dan ili dobro jutro? Počinju Beogradski dan i porodice. Slavimo ljubav, slavimo zajedništvo na nekoliko punktova u Beogradu danas i sutra. Da vidimo gde je naša koleginica Milja Gogić. Miljo, dobro jutro od ekipe Šarenice. Dobro jutro, Ana Slobodane. Evo nas u Knez Mihajlovoj, kod fontane, ispred kulturnog centra. Za nekoliko trenutaka nedaleko od nas će hor Sveti Sava na Trgu Republike, gde je inače smeštena koncertna zona, svečano otvoriti manifestaciju Beogradski dan i porodice. Od 11.15 pa sve do 19 časova za dobru muziku i odličnu atmosferu biće zaduženi Sky Cellos, Leontina, Bistrik radionica Bilje Krstić, BG Invazija, Katarza i Slomljeni Čiviluk, Vampirica, Piri, Del Arno Band i za kraj od 19 časova nastupit će Saška Janković. Pored koncertne zone, na potezu od Trga Republike do Kalemegdana, Beograđane i sve goste naše grada, naravno, očekuje bogat umetnički, kulturni i sportski program. Kreativne radionice, pozorišne predstave, sportske aktivnosti za mlade i još pregršt zanimljivosti. Danas i sutra promovisat će se porodične vrednosti, naša kultura, tradicija i istorija. Tokom ova dva dana centar grada biće pretvoren u pešačku, veliku pešačku zonu, a u fokusu će biti porodica i naravno naši najmlađi sugrađani. Toliko od nas, Ana Slobodane. Hvala puno. Hvala, hvala Miljo. Prvo uključenje, samo da kiše ne bude. I ja moram stići na Katarzu i na Slomljeni Čiviluk. Na Slomljeni Čiviluk obavezno. Ali moraš stići i u cirkus. Draga moja, kad mi pitaju kakva je vaša Šarenica, ja kažem cirkus. Ali u najbolji smislu te reći. Najlepši, najšareniji cirkus. Nema više tradicionalne cirkuske forme, ali ima novog, modernog koncepta cirkuskih šatri u više boja. Mogu ja učiteljice, setio sam se, nervozni poštar, svi bi rado u cirkus Kolorado. I opera i ulični ples, umetnost, sve u svemu. Savremeni cirkus i priča kolege Milana Stokanovića. Tu su akrobate koje prave vratolomija, balanseri na žici, lopti ili štulama, žongleri sa lopticama i oni sa vatrom. Drugačiji je to cirkus od onog na koji smo navikli. To je savremeni cirkus. Savremeni cirkus je izvođački jezik koji ima svoje odlike. Tako da u pitanju su najčešće predstave koje su pune istih disciplina koje možemo da vidimo i u tradicionalnom cirkusu, ali u jednom novom ruhu, u jednom novoj dramaturškoj celini. Za savremeni cirkus kažu da je granična umetnost. Trupa u okviru predstave izvodi dramske zadatke, povezuje ih kroz savremeni ples, pokret, utreniranost tela i nove elemente. Druga granica koju mi često prelazimo je upravo ta granica rizika. Tako da ono što je totalno različito u odnosu na pozorište, to je što sve što se tu dešava je apsolutna istina. Ne može neko da odglumi da je prešao žicu ukoliko zaista ne može da je pređe. Sve ove druge dodatke prihvatamo elemente iz pozorišta, ali se zasnivamo na toj jednoj iskrenosti koja je u stvari cirkuska disciplina. Jedan cirkuzant bavi se različitim ulogama. Važna je kreativna i umetnička zamisao, dugogodišnje pripreme i treninzi. Izvinite, tražim svoga kolegu ovog klovna. Je li tu negde? No, kapisko. A da li u cirkusu, vašem cirkusu, mi možemo vidimo majmunče koje vozi, recimo, bicikl? Pa, možda, možete da vidite sve sem toga. možete da vidite nekoga u kostimu majmuna ili neke druge životinje, možete da vidite nekoga ko se majmuniše. Raznorazne te druge reči možemo da se sad zaigramo i da izvučemo, ali životinje u savremenom cirkusu su prava retkost. Životinje su nekako ostale u tom tradicionalnom cirkusu koji se razlikuje od savremenog u više pogleda i najčešće je u pitanju, kad pogledamo jednu predstavu tradicionalnog cirkusa, vidjet ćemo jednu reviju disciplina gde imamo voditelja šova koji će da
izađe da najavi sledeću tačku i zatim ide akrobata koji će tu da izvodi svoje vratolomije ili tako već. U savremenom cirkusu predstave uglavnom malo drugačije izgledaju. Nema tako, osim ako nije kabaretskog tipa predstava, neće biti tako direktna najava, već će to biti jedna, da kažemo, dramaturška celina, jedna priča koja ima negde svoj početak, razradu, zaključak, tako sve ono što smo učili iz srpskog. Cirkus Sfera šator podiže početkom septembra. Osim predstave savremenog cirkusa, tada u okviru Cirko Balkana festivala možemo da naiđemo na Vračaru. Tu su snagatori i snagatorke, a publika je i stara i mlada. Ah, taj cirkus. Baš i kao u cirkusu. Do kraja emisije Lena Bogdanović bi trebala da bude sa nama. Pričat ćemo sa Narakordom, našim ansamblom. Tako je, pričamo vam o Belefu, o monodrami Ah, žene, i to je sasvim dovoljno razloga da ostanete uz ekipu Šarenice. Gledamo. Reklam. Sad već može da se kaže dobar dan. Gledate i dalje Šarenicu Radio Televizije Srbije. I za ovaj vikend imamo samo molbu da ne bude kiše, ne samo naravno zbog voća, zbog poplava, ne daj Bože i tako dalje, već i zbog manifestacije. Nego i zbog dana porodice koji su počeli u Beogradu i uživaćemo ovog vikenda ne samo uz ekipu Šarenice. Odmah posle naše emisije sledi i specijalka posvećena upravo danima porodice. Gradonačelnik Beograda Aleksandar Šapić upravo nam se obraća, pa da čujemo. Trudi da se zameni nekim drugim terminima. Ja mislim da nema lepših termina od mame i tate. I da jednostavno... I da jednostavno ovo treba da bude manifestacija koja će da bude otvorena za ne samo sve Beograđane, nego i za one koji dođu u naš grad, iz Srbije, iz regiona i šire, da, eto, barem ova dva dana se malo više posvetimo jedni drugima, svojoj porodici, svojim prijateljima, svojim komšijama. Znate, ko ne vodi računa o svojoj porodici, taj ne vodi računa ni o svojim prijateljima, a onda ni o svojoj opštini, gradu, na kraju ni o svojoj državi i čitavom narodu. I zato zaista verujem da je danas jako važno što se ova manifestacija, što će se održati ova dva dana, i verujem da u godinama ispred nas, bez obzira ko bude bio na mom mestu, će je nadograđivati, ona će dobijati neku svoju formu. Sami ljudi koji će se tu pojavljivati će davati neke svoje obrise i potpuno sam siguran da ćemo svi na nju u budućnosti biti ponosni. Želim i vi koji ste ovde prisutni, oni koji budu u toku dana došli, da se zaista lepo provedu na svim našim i binama i pozicijama koje smo otvorili, od kulturnih umetničkih društava preko igara, sporta, muzike, plesa, pozorišnih predstava za decu, radionica i svega onoga što čini, jeli, svakodnevni život. I stvarno, eto, još jednom da vama i nama svima poželim ove Beogradske dane porodice, da ovim ljudima koji su ovde ispred nas, koji su, nažalost, zbog tog odlaganja, kolektivno venčanje bilo prošle nedelje, ali i da njima poželim puno sreće u njihovom budućem životu i da se vrlo brzo svi radujemo prinovama koji će stignu iz ove njihove sada ozvaničene ljubavi. I zato mislim da je ova simbolika važna. Ljudi koji su i formalno postali porodica zajedno sa nama, i da još jednom, i time ću da završim, da čuvamo jedni druge, da čuvamo svoje prijatelje, svoju porodicu, svoju decu, da se malo više posvetimo jedni drugima, jer živimo u vremenu u kojem tek kad nam se, nažalost, dese neke nesrećne stvari, počnemo da se pitamo da li znamo uopšte šta neko ko živi pored nas misli i kakve probleme imamo. Još jednom, neka su nam srećni svima Beogradski dani porodice i zaista verujem da će još dugo, dugo godinu napred ova manifestacija da se obeležava i da bude sve veća i veća. Hvala vam.
Čuli smo gradonačelnika Beograda, Aleksandra Šapića, i zvanično počeli Dani porodice u Beogradu. I Belev. I sada ćemo da mešamo kartu. Kako da kažem sad ovo? Belev će biti deo manifestacije Dani porodice i sve to zajedno u Šaljanici. Sve to je jedna velika slagalica. Jelena Medaković i Gordana Goncić. Sada će deo po deo da nam odgodnetnu. Dobar dan i dobrodošle. Dobar dan. Direktorka, prvo Dani porodice kao muzej grada, pa onda prelazimo na Belev, pa ćemo jednu ekskluzivu da najavimo danas u Šarenici. Da, Belev je već počeo, a muzej grada Beograda od prošle godine deo je Belefa. Ove godine sa dva nova, ekskluzivna i prostora, a i programa u Zavičajnom muzeju u Zemunu i Zavičajnom muzeju u Spirti, koji će na kratko biti otvoren sa izložbom Bete Vukanović, koju do sada naša publika u toj formi nije imala prilike da vidi, a naravno i da vidi restauriranu velelepnu kuću jedinstvenu na ovom prostoru. Zavičajni muzej u Zemunu, jedna ustanova, jedan objekat u sastavu Muzeja grada Beograda koji radi već godinu i po dana i postiže zaista rekordnu posećenost, pa samim tim za sve sugrađane koji su iz tog dela grada otvaramo ga i noću sa arheološkom postavkom i sa velelepnim dvorištem u kome se zaista deca iz kraja druže svakodnevno. Ono što je vrlo važno, konak Neginje Ljubice, ne samo uz muzički program i našu baštu u kojoj su, ja uvek moram da naglasim, biljke koje su rasle i u 19. veku, tako da možete da uživate napolju, ali možete i unutra da se upoznate sa svim onim prelelepim zgradama koje mi obožavamo u Beogradu, a to je Secesija, kroz jednu odličnu izložbu, a i publikaciju koja prati onu polihromiju fasada, plastiku i sve ono najlepše što imamo u gradu. Da ne ostane ono što sam rekao, najvi deo ste i Dana porodice. Tako. Naravno, sa šest programa na šest punktova, veliki broj naših edukatora, vodiča, od Trga Republike i replike sobe Ive Andrića, gde kroz digitalne sadržaje možete da saznate sve o njegovom životu, da prošetate kroz kuću u travniku u kojoj se rodio, ali da vidite i sobu koju, ukoliko neko nije posetio, eto, smatramo da je to svojevrsni tizer, da odete i u muzej i da sve vidite na licu mesta. U art zoni divne radionice, budi arheolog sa zaista jednom replikom arheološke sonde gde deca mogu da kopaju, da nalaze svašta i da malo obrađuju, da crtaju, da vajaju, da rade pravi mozaik od tesera, kamenčića, da sve to slože, da pogledaju publikacije muzejske, nešto da možda ponesu i kući. I eto, toliko od nas. Lepo. Kulturni pečat Beograda, Gordana, jel možemo tako da kažemo za Belef? Jedna noć, sigurno. Da, možemo. Evo, baš sad slušam i Jelenu i gradonačelnika i uopšte toliko mnogo sadržaja u Beogradu, u našem gradu. Sve se nekako spojilo. Mislim da to je jako lepo. I sam Belef, iako je samostalna manifestacija koja traje 31 godinu, sve više uključuje zajedno u zajedničke projekte sve naše ustanove i pozorišta i muzej grada i kulturni centar Beograda i ove godine i etnografski muzej. I uključen sa izložbom Nadežde Petrović. Tako da mislim da je naš grad lep, da je naš grad grad kulture, bar na ovom početku leta. To su programi i festivali koji se dešavaju na otvorenom i naravno zavise od vremenskih prilika, ali mi smo nekako smislili ove godine da kiša pada, a Belef raste. Tako da smo spremni. I Dani porodice su spremni sa šatorima, a svi programi, to je predstave Belefa, imaju svoje zatvorene sale ukoliko pada kiša, tako da će publika imati priliku da vidi čak 7 premijera naših i mladih i već ostvarenih zvezda i umetnika. Imaće priliku da vidi gostujuće predstave koje su ove sezone izazvale veliko interesovanje iz Srbije. Imamo čak 4 gostovanja iz regiona, jednu predstavu iz Francuske, imamo jedan koncert gudača sa Kipra. Da ne bih opterećivala, mnogo informacija nekako se izgubi. Gdje da nađemo? Belef.rs. Belef.rs, to je sajt. Hoću da vas pitam tu da nađemo informacije do kada traje Belef i dajte vi nešto po vašem izboru, izdvojite da publika pogleda nešto. Sinoć smo počeli stvarno jednim izuzetnim poetskim performansom. Bilo je preko 200 ljudi u Botaničkoj bašti. Inače, Botanička bašta je prostor, glavni prostor dešavanja, naš jedinstveni spomenik kulture i prirode. 11 pesnika,
savremen, znači to su pesnici sadašnjice, glasovi budućnosti, tako se zove performans, su bili po celoj bašti i publika je šetala od jednog do drugog i mogla je da čuje uživo kako oni govore svoju poeziju u jednim svetlosnim instalacijama. Bilo je stvarno izuzetno. Ja ne znam šta bih izdvojila, to je sve mi se sviđa. Sve je lepo i drago. Ali, ne znam, ne bih da izdvojam ništa. Neka vide ljudi, neka da bilo nešto. Jelena bi sigurno izdvojila jednu čistu ekskluzivu da čuju i gledaoci Šarenice. Pa, verujem da sam već rekla, ali to jeste ulazak u Spirtinu kuću. Jedan zaista velelepni interijer i evo pozivam i vas, ukoliko ste u prilici, da i kamerom zabeležite i da nam budete gosti. A ono što bih za danas izdvojila, mislim da je već gotovo, to je naše ulično izvođenje monodrame na kafi kod Kneginje Ljubice, Divna bina ispred Cervantesa, gde će svi oni koji nisu imali prilike u Konaku da vide u stvari danas sa Kneginjom moći da se druže na ulici. Predivno. Mnogo vam hvala. Hvala vama. Draga moja, za uključenje, da li bi samo prošetala do ovih naših divnih ogradica? Tako je. Vidi kako nam je lepo. Dame, ostavite tu. Hvala vam na gostovanju. Nije studirao filozofiju, to sam siguran. Ali se sada nalazi gde? Na platovu kod Filozofskog. Prati Dane porodice u Beogradu i naš dragi Stefan Popović. Stefane, dobar dan ti želi ekipa Šarenice. Ćao, Ana, čao, Šareni. I vi ste meni dragi. Znam da ste rekli malo pre da se nadate da neće kiša da pada. Zamislite kako je meni ovde Beograd, a sivi oblaci, ali nisam sam. Prelep događaj, ovde jesam na platou. Pored mene, umetnička zona. Ovde, folkloraši. Ali pre nego što vidimo šta sve ima, pored mene isto, imam veliku sreću da sa mnom, kao deo Šarenice jutros, bude njegova svetost, patrijarh srpski, gospodin Porfirije. Hvala vam mnogo što ste izvali malo vremena za nas jutros. Hvala vama i drago mi je da mogu da uputim par reči preko Šarenice našim građanima. Koje je značenje porodice u današnje vreme? Pre svega, baš zbog toga što je porodica najznačajniji oblik zajednice za jedno društvo, za jedan narod, za jednu državu, važno je da pohvalimo i ovu manifestaciju Dani porodice u Beogradu. Svaki narod je jedna porodica, svako društvo je jedna porodica, svaka država je jedna porodica. Ili su pak pozvani da budu porodica, to znači da ti oblici organizovanja života treba da počivaju na slobodi s jedne strane i na ljubavi s druge strane. Šta to znači? To znači da je svaki čovek, kako nas uči i Evanđelje, neponovljiva ličnost, ima svoj poseban pečat, svoj poseban i specifičan dar. I da na temeljima ljubavi i slobode, razvijajući taj dar, kroz svoj dar, daruje sebe drugim članovima te široke, velike porodice, familije, ali isto tako biva obogaćivan kroz svoj dar darovima drugih članova onoga što zovemo narod. Međutim, u kojoj meri će neko biti uspešan i značajan u jednom kontekstu šire porodice, naroda, društva ili države, zavisi pre svega od porodice u užem smislu te reči. Zato je crkva nazvala porodicu u užem smislu te reči malom crkvom, hoteći da pokaže da je to najznačajniji, najvažniji okvir organizovanja života unutar kojeg se pojedinac razvija kao ličnost. Važno je, dakle, da u punoj meri posvetimo pažnju porodici koja, ukoliko je zdrava, daće i zdrave plodove svoje društvu, narodu, državi. Ukoliko porodica ne funkcioniše na baš temeljima i principima ljubavi i slobode i ukoliko neko u porodici izraste
pogrešno, onda je velika šansa da neće doprinos njegov biti i u široj zajednici, u društvu onakav kakav bi mogao da bude i trebao da bude. Hvala vam mnogo što ste bili sa nama danas. Jedan prelep početak ove manifestacije. Danas je Beograd jedna velika porodica, Šarenica, naravno mi smo jedna velika porodica, ali i KUD jedna velika porodica i ovde iza nas jedan veliki aplauz ako može KUD, Branko Krsmanac, Ana Šareni, pozdrav od nas. Hvala, hvala puno Stefane, hvala naravno njegovoj svetosti, patrijarhu srpskom, gospodinu Porfiriju. Koji je KUD pomenuo Stefan? Kod Stefana Krsmanac na platovu, kod Filozofskog, a kod nas Tent iz Obrenovca. Ostanite vi tu slobodno. Miroslave, vi kod nas. Izvolite, Miroslave. Dobar dan, dobrodošli. Pa pozdravljamo Obrenovac i naravno ove naše divne drugare ulepšali ovo jutro. Hvala i vi nama, isto divna je atmosfera ovdje u studiju. E, pa hvala vam. Ulepšat će i smotru dečijeg folklora, je li jeste, tako? Smotra dečijeg folklora koja će se održati 24. i 25. juna u Domu kulture u Obrenovcu, početkom u 19 časova. Da, mi večeras u 19 časova. Ja veliku zahvalnost moram da odam ovako, kako zove, Ministarstvo kulture, koja je projektom sufinansiranja pomogla i podržala sve ove mlade ljude i divne ljude da realizujemo ovu potpunost. Ko će se doći? Odakle imate goste? Goste imamo, ove godine smo odlučili da to budu lokalna društva. To će prva Iskra Barić biti iz Barića, jeste, Anip Kruna iz Stublina i iz Kele Miloju Beljinac. Lepo, hvala. Neka bude divno kao danas nastup u Šarenici. I ste dobrodošli, naravno. Hvala vam, Miroslava. Draga moja, za sljedeću priču, njoj kad momci prilaze da se udvaraju,
Oni ne nose cveće. Nema ono baloni, cveće, bombonjere. Ne, oni ponesu džuntu. Dobro. E sad ne idem dalje sa sitnim nutom. Samo mi je to interesantno. I kako smo rekli, nije Nina Bambina, nego Nina Bobina. Jer može tako da bude. Nina Svilarić, dobar dan i dobro nam došla. Poštovanje. Jedina automehaničarka u Beogradu i okolini. Yes. I onda Đorđe Kocić kaže... Ah, žene, jel? Ah, žene. Jel voziš, reci mi prvo? Imaš automobil? Imam. Dobro, daću ti njen broj. Pa da. Da, ako bude zatrebalo, ne daj Bože. Pa evo onako, ne znam, autodelove sve, tako da. Pa vidi da ti kažem nešto. Ima neko ko zna bolje. Tačno tako. Ovo je sad jedan ovaj skraćeni kurs. Jel možemo krenemo dame? Molim te. Molim te. Nina, dobrodošla. Bolje vas našla, hvala vam. Sad ti sama objasni najbolje to, čuli smo i pročitali naslov, jedina automehaničarka u Beogradu ili u Srbiji? Pa, kako su me najavili, tako i jeste, ali ima još mehaničarke. Ima po zemlji, tako je, tako je, ima. Ima. Odakle ideja? Pa od 17. godine kada sam imala prvi svoj automobil i odvela kod majstora, tad mi se i pojavila ideja i želja za svim tim i prosto sve me je to nekako privuklo i poželjela sam da ja to također budem. Devojke koje dovezu automobil kod tebe, one su oduševljene, to sam siguran. Jest. Ali više su muškarci. E, ali oni kad dođu, kako reaguju? Pa reaguju prvenstveno čudno, ali 80% mušterije sasvim zadovoljno i oduševljeni su kada me vide. Naravno, ima i onih koji nisu, ali uglavnom je pozitivno mišljenje. Lepo. Šta si sve čula kao komentare? Molim te, podeli s nama nešto. Sve i svašta, i lepe, i ružne, ali uglavnom su lepi komentari. Kako sam lepa devojka, kako radim taj posao, kako je to lepo. Uglavnom, stvarno pozitivne komentare. Ali znaš kako je to kod nas muškaraca kad dovezemo automobil? Uvek se petljamo u rad. Automehaničara kod tebe, mislim da ne smeju, garantujem. Ne, ne petljaju se i mnogo, mnogo mi više veruju nego nekim muškim kolegama. To je valjda i najlepše u stvari u celom poslu. Jeste, tako je. Đorđe, ah žene, šta bi rekao Radoje Domanović? Napisao bi vjerojatno neku priču o Nini. Pa da, pa muškarci ne smeju da se petljaju, naravno. E sad, kako? Kako? Kako, da. Zašto smo rekli ah žene već dva puta i zašto smo pomenuli Radoja Domanović? Da, zato što sam ja napisao jednu predstavu koju sam i režirao, a Domanović mi je bio inspiracija. Zapravo, kako se proveo Sveti Sava u Višoj ženskoj školi, to je njegova pripovetka, ali ona nije mogla da se dramatizuje nikako. Pa sam odlučio da napišem potpuno sve novo, ali taj naslov mi je bio fenomenalan, da mogu da iskoristim. Samo se zove ah žene. Ah žene. Ah žene, da. Mislim da je dovoljno. Absolutno, u dve reči je sve ovo. Sve jasno, da. I evo vidimo sad detalje kako to izgleda. Kaže, napisao, režirao, a ne igra. Da, da. Komična monodrama. Komična monodrama. Da, da. Gde je sve izvođeno? I kada ćeš biti izvođen? Da, za sad je izvedeno samo u Krsmancu. To je bilo 10. prošlog meseca. A imam neke zakazane termine. Recimo, u Republici Srpskoj igramo u Stanarima 21.7. pa 11.8. u Lazarevcu, pa 29.9. u Apatinu. I čekam još neke datume. Kakve su reakcije, Đorđe? Pa ja sam mislio da će žene malo da se pobune. Ali u stvari, oni su se najviše smejale. Jer su valjda svi videli tu istinu. U kakvom su svetlo predstavljene žene, ako je trebalo da bude neizvesna uvreda, onda su bile... Pa vrlo istinito, tako da... Da, da, da. Mislim da su dominantnije od muškaraca. Precizno mehaničarski, kao kod Nine. Imam još pitanja, Nina. Izvolite. A to je, radila si na njim nekom drugom servisu, da sad imaš svoj i gde tačno? Imam svoj servis u Zemunu na Altini. Prethodno sam radila u servisu takođe u Zemunu i zahvalila bi se takođe tom servisu koji me je primio i prihvatio kao žensko. E, pa bravo, Nina. Nina, obično se... Tako je, veliki aplauz. Obično se, i mi o tome stalno pričamo u Šarenici, zanati... prebacuju s kolena na koleno, nasleđuju u porodici. Jel to slučaj kod tebe? Ja, nažalost, nisam imala nikog od koga bih nasledila zanat. Ni oca, ni brata, ni nikog nisam imala da nasledim zanat. Sama sam svojim putom, što se kaže, išla i jako je bio trnovit i težak put. Jako težak put. Sada srećna, ponosna, zadovoljna u svojoj radionici. Tako je. Bravo, čestite ti našeg. Imala sam veliku podršku, jeste zaista, od svojih roditelja i hvala im na tom. Bravo. I u ime muške populacije koja vozi, pitam koje sve usluge servis pruža. To je nama vrlo bitno da znamo. Pruža sve mehaničarske usluge, ove što se tiče održavanja vozila i svega što je vezano za bilo koje vozilo.
svaka čast. Hvala. Čestitam još jednom, naravno. Đorđe, posle predstave, odnosno posle monodrame, ovaj kad žene izađu, jel ih više volite ili pa ja one više vole vas? Pa ja njih više volim, naravno, ali sad, da li one više vole mene? Nije baš najjasnije. U Vojvodini igrali, rekao si, u Republici Srpskoj. Ne, to ću tek da igram. A to će tek da dođe. Dobro, lepo. Znači, radno leto. Nema odmora za njega. Nema, da, radno leto. Čekam još nove datume. Ne daju ti žene da odmoriš. Pa ne daju mi žene, mislim, to je... Lepo, hvala. Hvala oboma što ste danas bili. Nina, još jednom sve čestitke, a mi se vidimo u pozorištu. Vidimo se u pozorištu, da. Hoćemo da pevamo? Hoćemo. Aleksandra Padrov, još jednom za vas. Sandri, da, naša narodna gošća sa sobom nosi elementarne nepogode kada smo mi negdje napolje, kada ona treba da gostuje kod nas u emisiji. Ovoga puta smo na sigurnom u studiju, te ne može da se ruši ovih 1280 stepeni nikako. Samo radost kad je Lena Bogdanović. Lena Bogdanović sa nama. U Šarenici, dobrodošla. U 5 minuta devojke će pričati, ja ću uživati, gledati, lepota je u oku posmatrača ipak. I nadam se da je prelazna. Pustiti sve nama ženama. Pa žene vode glavnu reč svoje, draga moja, red je da to neko napokon prizna na televiziji javno. I u Šarenici. Tačno. Odspavaj. I tako treba da bude. Šalimo se, naravno. Leno, vreme
velikih i divnih predstava iza tebe na kraju ove sezone, velikih jubileja. Slavili smo rođendan ljubavi u Savamali. Tako, slavili smo 4 godine. 4 godine, od premijere slavili smo 50. predstavu. Slavili smo to što smo prvi put išli van granice u Vukovar. U Srpskom domu smo izveli našu predstavu. Takođe, predstava u Ubistvu u Orient Expressu, koje pada sneg, inače. Tako je. I u zimskim kaputima smo i u prirodu, i u veštačkom krznu. I sve ste ćurane odneli sve, iz Jagodine. Tako je. To smo u Jagodini na festivalu Tri ćurana. Gostovali smo u Somboru, gostovali smo u Novom Sadu, prodali smo, da kažem, da, to je pozorište Boško Buha. Dakle, 1200 mesta za nekoliko sati, tako da mislim da Novi Sad zaslužuje da još jednom dođemo, bar još jednom. Odigrali smo u ponedeljak je 31. predstava, kraj sezone. Pozorište Boško Buha će obeležiti baš tom predstavom Ubistvo u Orient Expressu. Karata nema, ali ćemo se mi lepo provesti i to proslaviti, a vidimo se onda sledeće sezone. Lepo. Kad kreće sezona? Sezona će krenuti od oktobra, ali u septembru će već pripreme za nešto novo. O tome će biti reči još. Nova premijera. Da, u stvari pre 2 dana smo imali premijeru predstave Ljubavni jad i Adriana Mola. To je jedna divna tinejdžerska predstava za tinejdžere i one koji se tako osjećaju. Dakle, premijera, to. Dakle, ti da dođeš na premijeru za tinejdžere koja će biti u oktobru, verovatno, ali o tome ćemo još pričati. Ako preraste tinejdžerski uzrast do oktobra... Ne, daj se preko leta. Ali moraš onda doći u oktobru da nam najaviš to. Hoću. Mada bit će hladnije, moraš nešto pući. Ovo, kako izgledaš danas, ovo je pravo letnje izdanje. Ovo je bilo za letnje izdanje od juče, a danas je malo druga priča, ali dobro, nema veze. Divno je u skladu sa Šarenicom, sa našim vezom, tradicijom. I sa letom. Tačno. I sa letom. A gde ćeš na leto? Kako će ti biti leto? Hoće se stići malo i da bar neko parčence odmora ugrabiš? Jeste, hoćemo. Pa eto, u Zvezdara teatru je sezona već završena, u pozorištu Boško Buha takođe, u većini pozorišta da. Sada kreću letnje izvođenja predstava. Predstave kojima ja igram nemaju letnju varijantu. Nema. Previše zimski. Tako da ću se ja odmoriti tokom leta i nastavljamo na jesen. Lepo. Hvala ti puno. Vidimo se. Pa neka bude odmah s početkom jeseni. Pa vidimo se početkom, da. Nadam se ovo da će biti lepo vreme i da će septembar biti topao. Pa eto nas. Jel mogu, dragi, ja dokradem 2 minuta sad sa momcima? Molim te, vidim da se ove nešto domunđuju i mnogo su slatki. Moja ekipa, jel može samo kamera da pokaže, molim vas, ovdje imam moju ekipu sa šajkačama. Ovo, devojke su sada vodile glavnu reč, a sada ekipa. Jeli bre, pa jeste vas četvorica, mogli sedneti na manjem prostoru? Uzmi mikrofon. Pa ja ovdje sve vreme sedim. Sve vreme sediš tu. I tek sad oni došli. Da. Nisu ovdje sad ovdje došli. Nisi zvao? Ne. Nisi zvao? Nisam. A si tvoji drugari iz kuda? Jesu. Uzmi mikrofon. Verovatno nisu imali mesta. Pa mnogo vas došlo, vidi koliko vas imaju između 17 i 170. Koliko godina imate? 7. 9. Mnogo ste slasni. Ko navija za Zvezdu, ko navija za Partizan, dvim? Partizan. Znači, podeljeni po 2. Sve Partizana. Dobro. Izvoli, čeka nas Miroslav. Imam tamo bubicu Miroslav. Leno, hvala puno. Hvala, Leno. Svi su gosti zvani. Svi su dobrodošli kod nas u Šarenici. Dobar dan ovim divnim momcima. Ćao, momci, poštovanje. Gospodin iz ansambla Narakord, Miroslave. Gde ćemo se družiti sutra? Čas mi je da vas obavestim da ćemo sutra svirati ansambl Narakord na završnom koncertu na manifestaciji Beogradski dani porodice. To će biti naš koncert i nama je velika čast. Nadam se da će publika jednako uživati. Sigurno. Kao što i vi uživate. Uvijek donesete neki poseban duh kroz muziku. Jeste. Eto i danas donosimo jednu novu pesmu koju smo snimili, koja na neki način predstavlja spoj starih i novih vremena. Ta stara nova vremena se vide i po našim članovima. Ima i starih i mladih. Lepo. Ali mi opstajemo, tako? Prava kombinacija. Hvala. Mnogo vam hvala. Hvala. Ne zaboravite odmah posvećenice emisija posvećena danima porodice koji traju u Beogradu i danas i sutra. A Šarenica i danas i sutra, naravno. Ostanite uz RTS, gledajte specijalku i gledajte sutra Šarenicu. Pozdravlja vas naša ekipa ansambl Narakord. Za kraj, doviđenja. Sutra u 9.
sve strane. Živelo se drugačije, pevalo se na sve strane. Pevale su kapetije, obučari i ribari. Pevali su gradske pesme, živeli su kopećari. Pevale su kapetije, obučari i ribari. Pevali su gradske pesme, živeli su kopećari. Pevali su kapetije, obučari i ribari. Pevali su gradske pesme, živeli su kopećari. Nema više tog kočola, nema više ti drugara. Obučari i ribari, pevali su gradske pesme, živeli su kopećari. Pevale su kapetije, obučari i ribari, pevali su gradske pesme, živeli su kopećari. Pevali su gradske pesme, živeli su kopećari.